Ali on se nije meni udvarao, nego je rekao da sam ja njegova žena. I da to sad treba samo da se materializuje i da se mi venčamo. Kako se vi osjećate u tom momentu? Šta pa ja sam bila ljuta i ja nisam htela, ali on 4 dana nije odustajao. Uh-huh. Ja bih ušla u moju kuću, a on bi ostao na stepeništu i čekao. I tu bi kunjao dok se ja ne pojavim. Da me ne ispusti iz vida. Uh-huh. I od utorka do subote ja sam rekla u redu, onda ću se udati za vas. Jeste poznati slikar, uh-huh. I to za mene nije nikakav rizik, da vi niste manijak, niste kreten i ne možete se oženiti pa da me posle ko Jack Trbosek da me iseckate. A srce, Eva, šta srce kaže u tom trenutku? Pa ne, on je govorio da je njegova ljubav toliko velika da je dovoljna za nas oboje. Uh-huh. On uopšte nije tražio da ja njega volim. Da je on voli dovoljno za nas oboje i uopšte je bio fantastičan. Ja sam bila potpuno zapanjena i rekla sam u redu, ništa. I tako smo se venčali i još posle toga dugo nije ni bilo ništa među nama. Posle sam se ja zaljubila u njega, ali mi smo tad već bili venčani i živeli u istoj kući. Se sećate tog trenutka? Ne, sećam se, ali to... mojim mladim prijateljima stalno govorim da bi svi tako trebali da uh-huh. se venčaju. Da, to kažu da, mnogi stručnjaci. Jer kad se ta ljubav još nije stvorila, uh-huh. onda je poštovanje isto veliko. I tako da uporedo sa našim zajedničkim životom je raslo i naše poštovanje i moja ljubav se ispilila prema njemu.